Pre nekih više od nedlje dana, ili znam ako možda vidjeti kada kao ja zavodim ljudi u krevetu. Pre više od nedlje dana, blejmo Goce i ja i kao razmišljamo. Tako smo lijepo sebi namestili život u Beogradu, sve nam je tu, sve znamo šta treba, kako ovo ono naš. Baš onako u zoni komfora, hajde nam život bude težak. Ne težak, drugačiji, komplikovaniji, ovo ono. Odlučili smo Goce i ja da se odselimo iz Beograda, da napustimo BG, odemo neki potpuno drugi grad i da vidimo koliko dugo možemo da živimo u njemu. Izabrali smo Pariz. Dobar izbor. Prošlo je sad već 6 dana, život nam se potpuno promenio. Nemoj da počnem, ne znam šta kažem, znaš šta se sve desilo? Samo ću reći, danas smo se i Goce i ja onesvestili. Koliko si nervozna? Jako sam nervozna, brate, bukvalno, mislim, sorry, razmišljam kako ću padne mi. Goce je definicija paranoje. Ajde, čekaj, da umrem za zadnji obrok, bude jako dobar. Da ti naručam pizzu, bukvalno jedem u polnu pizzu. Oh! Najbolji deo pizze ti otišao. Ne možemo spavati, čovječ, ne možeš zaspati, ja sam uzbuđen. Zašto idemo u Pariz? Goce je uzbuđen, zašto misle će pogine? Ja spala super, samo spala sam kratko. Sad nemam neki strah, ali dovoljno dok ne krenem. She's a maniac, maniac on the floor. And she's dancing like she's never danced before. I do the same thing, I told you that I never would. Told you to change, even when I know I never could. Need you to stay, need you to stay. Mislim, ja sam kao visok lik i onda mnogo mi je zanimljivo da gledam kad neko više od mene, znaš, ono, to je redka stvar da se vidi. I sad ulazi neki čovjek tu na check-in ovo na aerodromu i ja kao u fazonu uvidio onaj visoko Vlada Divac. Actually Vlada Divac. Nemam da verujem. I wanna go to the moon. Ovo bio najbolji let avionom do sada. Najbolji, ubedljivo najbolji. Strah? Ništa, brate. Pa vidio, stio sam bilo opušteno. Da, da, next. Ja sam ljudi prespavao ceo let, znači komirao sam se, trepno sam je bilo, već smo sletali. Iako sam ostio veliku privilegiju i drago mi je bilo što je, eto, Vlada Divac sada blizu mene. S druge strane, čovjek je ogroman i ja sam isto ogroman. I nisi on ni malo prostora za noge, bio je pakao. Ali, na kraju mi je ipak drago. Dual flip! Oh my god. Je li dobra? Dobra. Nisam hoći da ubijem nekoga. Zablokirao da se Windows XP ovde. Ne znam da niko koriste Windows XP na slikanju, brate. To što ako... Zašto ne znam, ovo neko gledaj vamo i ja... 3, 2, 1, ja sam što spaniću i... Kako se sviđa metro? Dobar. To je to. Goce oficijalno zgazi u Pariz. Ja volim te. Ej, viš beretke, evo. Možeš sebe kupiti. A za koje gleda Exit to the gift shop? Je to Space Invader? Nismo imali nikakvih problema pa smo došli ranije. Da. Ne, ja sam inače začela da će nama trebati do hotela jedno 5 sati. Tako sad ćemo smisliti što ćemo raditi 3 sata. Jer moramo da caramo sve stvari. Tehnički možda ostaviš u hotelu stvari. Platiš 8 evra po koferu. Radije će dati pare na kranu nego da im ostavim kofere. Ovo sam bila toliko uzbuđena što dolazimo u Pariz zbog ovog fast foodova. Da, i svetski znači, brendovi. Znači, ja kad sam bila mala, u mom rodnom mjestu nije bio McDonald's. I onda kako sam išao Beograd, Novi Sad, Subotica, znaš ono, oh my god, McDonald's. Sad mi je tako, brate, za sve ove ostale. Hoću Subway da probam. Moću sve da probam te. Nek se ugojim, baš mi briga. Ba, hi! Oj, mislim da si neka zvijezda. Pa vidi da gurnam dva kofera i lik me snima, brate. Ovo je kao neki njihov običan ono burger. Veliki, brate. Znači, upoređujem ga sa KFC-om i Smekom. Konkurencija najveća. Znači, zanadjećeš se. Dobre. Isto je. Isto je. Kad mi zatvoriš oči i kažeš da li je ovo McDonald's, ja bih rekao da je McDonald's. Je li bolje? Pa, ima više ukus kao domaća. Kao ljestavica na kiosku. Mac i KFC i Burger King su mi nekada prilike isti. Bolji mi je Mac. A sad ljudi hejtu koji vole više kod Burger King.
Ko voli više Burger King, ko gleda nas? Nijako da Burger King. Mac? Pravimo listu, neka. Mac? Burger King, KFC. Samo da ja kretim WC, znači tako želim da imam WC, boli me uvo kakva je neke malo. Oh my god. Brutalno je koliko gledalo. Dobar je krevet. Znaš kako bi sad spao? Da sam bilo gdje drugo, da nisam u Parizu, sad bi lego spao. Kako je lijepo, kako je gleda. Kako je ovdje neke lijepo. Gdje je bio kraj Srbide, ovako šiše zrba. Tebe ovdje priputiješ metrom? Pa, isto mi povećam uz. Ništa kao ovo. Samo je brzo. Prelepo sve. Ti si bio ovdje? Jesa. Jel ovdje ima pacova? Ako ne ugotimo pacova, nismo ništa uradili. Oh my god, gledaj što su golubovi mokri. Soiré, t'en plas bien, trop vite consommé. Et à sauter les repas, je suis habitué. Alo, čujem onaj donji deo, znaš onako. Je to sutra ili danas? Sutra. Sutra imamo ceo francuski dan. Hoćemo da bacimo novčić i da zamislimo želju, da nam ta želja odmah ispuni. Nisam zamislila da ume, zamislila sam samo da smrša. A, moja je baš dobra želja. Ajde. Samo ću tebi reći šta je. Okay. Nisam očekivala da će biti ovako lijep. Ja sam mislila da on ima tako ti par cool stvari. I to je to. Znači, ogromne su te cool stvari, brate, ono. To je u suštini pola grada. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de... Toliko ima lijepih stvari, ne znači šta snimam, brate, znači ono nema smisla. Ajmo Louvre, ajmo do Louvre. Gota tvrdi da je ovo žensko, ja sam ubeđen da je muško. What the dead ass, bro. Oh my god, bro. Žensko je, brat. Brate, ovoj ženi ne bi smio ništa da kažem. Ovo je bukvalno ono... Ba, što je? Wow, ono, Francuzi se oduzimaju kad vide ovo. Da. Mi smo fazon ono žedni, bro. Bukvalno, da. A zašto bi napravio skulpturu drveta, brat? Ništa, sam pišao da od čega je napravljeno to tu. Ta umjetnička ideja, kad se zapitaš šta je umjetnik teo da kaže. Da, da. Tu su najbolje delo. Jest. Mon esprit se divague, je me barre dans tes yeux. Je me noie dans la vague, sur ton regard amoureux. Je ne veux que ton âme, si vagant sur ma peau. Une fleur, une femme, dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton... Ne, zašto djeca mora sve pokvari? Red spotting. Ti bojiš paco? Pa ne bojim, skjuca mi. Puno ljudi ima. Ne znam, će biti paco. Ja se zapišam na skuj. Zato mi je bio doživljen, razumiješ? Naći paco. Možda su ih oterali stvarno? Su oni uništili najbolju stvar kod Pariza. Da. Ratatouille. Ok, da imamo neke ono lame stvari, tipa Louvre de Mona Lisa, brate. Ratatouille is gone. Ča-ča, ča-ča, ča-ča. U kadere me svidi Eiffel tora njiža. Ča-ča, ča-ča, ča-ča. Salut, je suis un espadon. J'ai perdu mon téléphone vers le champ de tournesol. Il devient un champignon. Assez que les champignons. Ovo je Mona Lisa, ali nismo rezervi, sve treba se rezerviš jedan dan ranije. Epic fail. To 35 euro ako ne nosiš maske. Nije to što svi nose maske, vrat. Kao šta ćemo večerati? Nećemo ptići neki tako fast food kao malo je skupo ovo ono. Uđemo u neku prodavnicu. Burate, ovo delo je jeftino. A dobro, dosta smo mi uzeli. 3000 dinara, ali dosta. Još nemamo ni pribor. Nemamo ništa. A lazanje su sušle, ladne i masne. Oh. Kako ćemo mi ovo jesti? Dobre? Dobre. Ja, dobro. Au, pita za ljanca! Dobre. Bro, face su ti ono ko da jedeš najbolje hranu na svijetu. Jako dobro, bro. Jako dobro. Ova pita je malo... Znači ipak vredi 3000. Dobre. Dobre. Jako dobro. Ja si iznenadio. Zješćemo to sutra. Pa. Tih stvari što imamo, da li ima nešto da može bar malo da liče na vidušku i nož? Jako nestio. Radi posao, men.
To je bila, ljudi, prva epizoda. Ostanite s nama do kraja serijala, imamo koliko ćemo dugo izdržati van BG-a i šta će nas natrati da se vratimo nazad. Je li to novac? Je li zdravlje? Jer nam nedostaju psi, jer ne idu psi s nama. Šta još može biti razlog? Ko zna?